Majstor Jan Dajlovski jedini je obućar u Šidu. Ovim zanatom se bavi skoro 40 godina. Zadovoljan je, skroman i nema toga što njegove vešte ruke ne mogu popraviti. U mladosti su postojali drugi planovi, ali životni put za njega je odredio ovaj poziv. Dok sam bio u srednjoj školi, ja sam razmišljao da budem nešto drugo. Ali okolnosti su bile takve da sam završio kao obućar. Išao sam 3 godine škole, završio to, onda posle nisam radio, otišao na građevinu. Na građevinu bio sam 14 godina, bio dugo i u Sloveniji 4 godine. Kad sam se vratio iz Slovenije, onda šta raditi? Počeo rat i onda kud? Tu smo onda, odlučio sam da budem kao obućar, došao u Šid, našao lokal. Obućarski zanat, kakav je zanat, kakav je ovaj posao? Pa, mogu reći lepos koga voli raditi. Prljav jeste. Cipele donose ljudi raznorazne, smrde i toga, neoprane. Nekada sam primao i prljave, sad ne primam prljave kad mi donesu, recimo ovako, to je ok, čista cipele, čista patika sve. Ali kad donesu, kako su, u poštalama išli i gazili to, i onda donese tako, kažemo, jas prvo operite i onda donesete. Kao što se vidi, recimo, je otišao lup i tu menjamo kompletno postao luba. Znači radimo to tako da nema potrebe da se patika baca. Tu dođu nove sunđere, novi lubovi i tako da na fabričko stanje stavimo. Dakle, u vašoj radionici spas nađe svaka obuća. Baš svaka obuća. Pored cipela, majstor Jane popravlja torbe, kofere, novčanike, kajševe i ostalu kožnu galanteriju. Uz znanje i obućarsko iskustvo, neophodan je odgovarajući alat. Bez alata, kažu, nema zanata. Ali opet, za dobru popravku treba i dobar materijal. Materijal se snalazi svuda, mislim, po trgovinama ili ovi koji proizvode, pogotovo za ovakove pendžeta i pete. To se snalazi kod baš direktno kod proizvođača koji rade i onda naručim od njih, oni mi pošalju i tako da dobijem. Ovaj posao, kako ste rekli, je prljav, možda može biti i naporan, ali koliko je zapravo isplativ? Da se obogatiš, nema. Da živiš, može. Znači, to je sve rečeno. Kaplje. Upitali smo koliko su Šiđani zahtevni kada je u pitanju popravka obuće. Zahtevni ima, ali ispunimo svaki zahtev. Trudimo se da ispunimo. Ako negdje pogrešimo, znači tu grešku ispravimo i sve to. Ali nema nešto po velikih grešaka da se nešto dogodi na popravkama, tako da zadovoljni smo i jedni i drugi. Tokom razgovora pažnju su nam privukle medalje. To su, kaže naš sagovornik, uspomene na dane iz mladosti kada se aktivno bavio sportom. Jane Dajlovski bio je uspešan karatista, nosilac crnog pojasa 6. dan, a jedno vreme i savezni sudija. Sportom se sada bavi pasivno, nakon napornog radnog dana, kako bi sačuvao zdravlje. Ja sam se nekada bavio karateom i išao sam na takmičenja razne, sve i osvajao sam. Ovo je samo jedan deo ovih medalja koje sam osvojio. Druge imam kod kuće, pa ću to ostati i uspomenom o mojoj deci i unucima da ih imaju. Toga. I sad vežbam, ali vežbam samo za sebe, tako da više nisam toliko aktivan u tom sportu. Ali je ipak sport važan, recimo, za svakodnevni život i za zdravlje? Apsolutno, sport je važan za sve, pogotovo i za ovaj moj sljedeći posao koji je, ako se ne bavim sportom, onda ode kičma i sve to. Ovako ja putem vežbanja, što kaže, anuliram te bolove i toga koliko se pojavio kičma i to. Tako da opstajem. Podršku u ovom poslu pružaju mu članovi porodice, supruga, zet i ćerka, tako da se nada da će radnja opstati i u buduće.
jedan ugao radnje krasi poklon bivšeg šegrta. Reč je o karikaturi majstor Janeta u kimonu sa obućarskim čekićem i toplim osmehom sa kakvim dočekuje i ispraća svoje mušterije.